Start drugog dela sezone u drugoj muškoj ligi Srbije posle jednomesečne pauze za košarkaše Dunava i Starih Banovaca je bio veoma uspešan. U derbiju 14. kola u veoma uzbudljivoj utakmici na svom parketu u Belegišu pobedili su vodeću Planu Hardeks iz Velike Plane sa 83-78 i uključili se u borbu za prvo mesto. Mita Rašćerić, trener Dunava, je posle utakmice rekao da je meč bio veoma težak, ali najvažnije je da je njegov tim upisao nove bodove. Uvijek je nezgodno igrati to prvo kolo, da li prvog ili drugog dela prvenstva, posle neke pauze dolazi utakmica, dolazi jedna kvalitetna ekipa Plane Hardeks, ona nije slučajno na prvom mestu, znači jednostavno oni ljudi imaju svoj kvalitet i oni igraju jako dobro i zato nismo videli verovatno mnogo toga lepog, ali smo videli jednu zanimljivu utakmicu, kvalitetnu, na obe strane čvrstu, mi smo malo isforsirali više šuta za tri poena, u odnosu na to da spustimo loptu pod koš i da napravimo tu dole pod koša neke lakše poene, s obzirom da smo na vreme uvukli u faulove njihova visoke igrače i imali smo tu neku prednost pod košem, međutim iskoristili smo je, ali jako malo. Zoran Milovanović, trener Plane Hardeks, je čestitao Dunavu na zasluženoj pobedi i razloge za poraz njegovog tima pronašao u slaboj igri u prvom poluvremenu. Prvo, čestitke ekipi Dunava. Mislim da je pobeda bila zaslužena što se tiče njihove strane. Mi smo imali šansu, kao što ste rekli, u zadnjih par minuta i nažalost nismo uspeli. Dunav je odigrao iskusno u trenucima kada se baš lomio rezultat, ja im kažem od srca čestitam i želim puno uspeha u daljem takmičenju. Nas je bodova koštalo prvo poluvreme koje smo odigrali očajno i to nije nivo igre koji mi tražimo i nije nivo igre iz pređašnjeg perioda, tako da posle takve igre u prvom poluvremenu smo uspeli da se vratimo, ali nam je malo zafalilo i rotacije i snage, tako da kažem još jedan čestitke i jednoj i drugoj ekipi, pogotovo ekipi domaćina koja je zasluženo dobila. U narednom kolu Dunav će ponovo biti domaćin. U Belegiš stiže ekipa Pirota, a Plana Hardeks će u Velikoj Plani dočekati Niš Fair Play.